11.05 i evo ulazimo u drugi sat naše jutarnje kafe. Rekoh ja i najavila sam Pavle Grbović, mladi i novi član predsjedništva, inače ispred pokreta slobodnih građana. Evo, dobro nam došli. Ovo je već onako počinje podnevna kafa, ali nema veze. Pre nego što su se uključile kamere, morala sam da vas pitam, pa kako vi tako mladi, 25 godina, a već u svetu politike? Pa prosto se tako zadesilo. Nije da sam imao neki naročiti plan da se bavim politikom, ali čini mi se da se politika dosta pre toga počela baviti i mojim i svačim našim životima. Ja sam imao neke druge ideje, druge ambicije koje se nisu ostvarile. Želeo sam da se bavim akademskim radom, to se prosto iz nekih razloga nije desilo. Ušao sam u Pokret slobodnih građana zato što sam verovao uopšte u taj koncept i ideju oko kojeg je pokret nastao. Verovao sam i u tadašnjeg, i danas verujem takođe, u tadašnjeg lidera Sašu Jankovića, za koga sam glasao na predsjedničkim izborima. Nisam učestvovao tehnički u toj kampanji i tako malo po malo otvarao se neki prostor, svidao mi se taj posao i negde se prosto navučete se na to i to postane deo vašeg svakodnevnog života. I ne žalim što sam... I koliko se sad u svetu politike, možemo da kažemo? Dve godine. Dve godine. Pa koliko postoji pokret? Toliko. A, pa dobro. A da li vas ozbiljno shvataju s obzirom da ste mladi? Odnosno, koliko vas ozbiljno shvataju? Pa nekada preozbiljno, nekada neozbiljno, ali naravno da negde moje godine i nedostatak životnog iskustva, pre svega, kod nekih ljudi stvaraju određenu distancu. Ali ja se trudim da tu distancu prosto prevaziđem. Dakle, ne mislim da su godine moj hendikep, ne mislim također ni da su moje najveće prednost, pa da sada bilo šta treba da dobijem samo zato što sam mlad. Na kraju krajeva mislim da je taj neki nedostatak političkog iskustva u jednom momentu postao moja prednost. To je zato što nisam opterećen nekim ranijim modelima ponašanja političkog delovanja koji su se ljudima zgadili onako do maksimuma i oterali ih od politike. Ja mislim da iskusni političari su ti koji su ljude oterali u abstinenciju, tako da uopšte se ne plašim zbog tog argumenta. Pokušavam da se na političkom tržištu pozicioniram svojim stavovima, svojim znanjem, svojim nastupom. Sa to što sam mlađi od drugih, to nema nikakve veze. Pošto komunicirate sa mladim ljudima, družite se, prosto šta oni kažu što se tiče problema u Srbiji, da li se izjašnjavaju, kažu šta im smeta? Pa izjašnjavaju se. Naravno, komuniciram i sa mladim, komuniciram i sa starijima. I sada često sam nailazio generalno i na to pitanje i u okviru pokreta kao organizacije i javnosti, kao šta je to što mladima smeta, koji su to problemi mladih. Ja ne mislim da postoji ta neka veštačka separacija problema mladih i probleme nekih drugih. Dakle, njima smete i njih muče iste stvari koje muče i vas i starije ljude i penzionere. Naravno, ima tu nekih malih razlika. Naravno, da će mladima više smetiti nešto što je vezano za obrazovanje, kao što će penzionerima više smetiti nešto vezano za zdravstvo. Ali generalno ih muči jako teška i ekonomska situacija, ali pre svega neke vrste materijalne bede u kojoj živimo. Dakle, ta besperspektivnost, ljudi ne mogu da planiraju svoju budućnost. Ne samo u smislu da li će imati dovoljno novca. Dakle, novac i može da se zaradi, ali brine ih to što će živeti i kasnije odgajati decu u jednom potpuno poremećenom sistemu vrednosti, što žive u državi koja nije bezbedna, što ne postoji nikakva vrsta predvidivosti čime god da se bavite. Dakle, vi ćete uvek zavisiti od nečije diskrecione ocene, nečije dobre volje, dakle, kome ćete se više svidjeti, kome nećete. Tako da nema tih nekih drastičnih razlike između mladih i ostalih. Što se tiče toga kako je njihov stav prema mom učešću u politici, pa iskreno budem, većina njih to ne razume. Da, ali uvek u emisiju Uz jutarnju kafu, bar kada ja vodim, pričamo o tim mladim ljudima i o tome da oni odlaze, nažalost, iz naše zemlje. Vi ste se ipak opredelili da ostanete. Pa da, sad zašto odlaze? Pa kao plod racionalne odluke. Ja te ljude uopšte ne krivim. Jer svi smo suočeni sa jednim životom, svi imamo jedan život i potpuno je normalno da ljudi žele da taj život provedu na najbolji mogući način i ako ovo nije okruženje i ako mi nismo ti ljudi s kojim oni taj život mogu da provedu na najbolji način, ja mislim da je potpuno logično što se opredeli za neko drugo mesto. Sad, zašto se ja nisam opredelio za to?
Pa i to isto malo u stvari iracionalne odluke, malo je to i do onog našeg inata, prosto. Nekako nisam spreman baš da se predam i da pustim mnogo gorima od sebe da upravljaju ovom zemljom, a da se ja samo povučem i da odemo negde u stranu. Mislim da je jako bitno pokušati. Ja. Redovno dolazite i redovno pijete ovde jutarnju kafu sa nama ovde na televiziji Naša, ali volela bih da se opet malo podsjetimo na to zašto se zalaže pokret slobodnih građana. Koji je zapravo vaš cilj? Pa sad samo malo da pitanje konkretizamo. Dakle, zašto se zalaže ili koji je politički cilj u smislu nekih narednih političkih koraka? I jedno i drugo. I jedno i drugo. Ok, pa definitivno ono zašto se pokret slobodnih građana zalaže, to je za uređenje Srbije po jednom modelu kakav je dominantan u onim zemljama sveta u koje naše ljudi beže iz ove zemlje. Dakle, ja mislim da mi ne možemo da težimo boljem time što ćemo konzervirati ono stanje od kojih ljudi odavde beže. Dakle, to je jedna prozapadno orijentisana država, građanska država u kojoj nacionalnost je samo jedan sporedni atribut. Dakle, na osnovu toga koje nacije pripadate nećete biti povlašćeni ili manje povlašćeni. Dakle, jedno otvoreno društvo koje priznaje svačije slobode i koje te granice slobode ograničava samo slobodom drugih ljudi. Dakle, to je Srbija koje je mesto na zapadu, koje je mesto u Evropskoj uniji, ma sa kakvim se problemima ona danas suočavala. To je država otvorenog tržišta, dakle bez preteranog upliva države, ali sa druge strane jedna socijalno odgovorna država koja će neodgovarajućim mehanizmima pomoći onim slojevima stanovništva koji iz nekih objektivnih ili subjektivnih razloga nisu u stanju da o sebi vode računa na najbolji mogući način. E sad, koji je naš cilj? Pa naš cilj je naravno da to zašto se zalažemo jednog dana, da dođemo u situaciju da to jednog dana implementiramo. I sad je pitanje taktike kako će se do toga doći. Ja bih volao da se to desi što pre, ali to nije realno. Dakle, pokret ima zadatak da se još jasnije profiliše, da se strukturira, da uspostavi jednu čvrstu organizaciju koja će imati, dakle, što kaže, svoje usta širom Srbije, dakle, što veći broj tih odbora, da u nekom narednom periodu, kada se dođe do nekih izbora, na te izbore izađe, pređe cenzus, uđe u Skupštinu, da prosto postoji taj neki prirodni tok rasta, da bismo jednog dana zaista i mi bili kapacitetni da ovo zašto se zalažemo, sprovedemo. Jer ovo što sam ja sad vama rekao, to je sve nešto jako lepo zvuči. I to je nešto što je jako teško sprovesti u praksi i svi mi moramo da budemo realni da znamo da li smo u tom trenutku za to sposobni ili nismo. Dakle, vi prosto morate da vežbate, da trenirate, da jačate, da biste jednog dana došli i rekli, e, ja sam sada spreman da to uradim. Da. A zapravo, koji je najjači izazov sa kojim se susreće opozicija u Srbiji? Pa ima ih previše. Prvi izazov sa kojim se susreće, to je rivalitet sa Srpskom naprednom strankom, sa Aleksandrom Vučićem, koji je čovjek apsolutni politički predator. Mislim, toga moramo da budemo svesni. Opozicija je medijski odsečena od najvećeg dela javnosti. Pre svega pričamo o onoj javnosti televizije sa nacionalnom frekvencijom. Dakle, vi neke svoje ideje jako teško možete da plasirate. Dakle, taj domet vam je prilično ograničeno, odsečena je finansijski. Niko i ko ima novca prosto nije spreman da tek tako dođe i da uloži u neku organizaciju i da se javno deklariše kao simpatizer jedne ili druge političke organizacije. S druge strane, opozicija ima i neke svoje unutrašnje ograničenja i neke sa kojima se suočava. Ja mislim da ono što je najveći problem, potencijalno i trenutno i u budućnosti što može biti, to je što nikako ne može da se izađe iz nekih uskih okvira politike koje plasira sam Vučić. Dakle, nikako ne može da se Vučić prevaziđe. To je, na primjer, slučaj parlamenta. I ja podržavam odluku da se parlament napusti, ali sa nekom drugačijim obrazloženjem. Dakle, vi kada napuštate parlament zato što vas tamo ne poštuju, zato što vam Maja Gojković uzima reč i zato što su loši prema vama. To je malo, kako bih rekao, to je malo gubitnički.
To je upravo ono kada ne možete da prevaziđete, kada ne možete da prevaziđete Maju Gojković. Znate, ona vam oduzme reč, vi se sledeći put javite, umjesto da nastavite da pričate ono što ste započeli zato što se obraćate građanima, vi se žalite što vam je ona oduzela reč. I onda sve vreme se vrtimo u krug, pričamo o sebi, umjesto da se obraćamo ka spolje. Dakle, postoji taj neki proces zatvaranja i to moramo da prevaziđemo kad tad. Sa Stefanom Jovanovićem sam pričala i o tom zakonu o političkim strankama. Znate? Što se toga tiče? Pa pratio sam malo, interesantno mi je iz razloga zato što Pokret slobodnih građana ima želju i tendenciju da u narednom periodu postane politička stranka i video sam otprilike šta su... Da se stranka briše iz registra ako ne učestvuje u dva izborna ciklusa. Prosto vaš komentar. Pa to je neko rešenje koje na prvi pogled može da ima logike u smislu da se brišu sve one veštačke stranke. Mi imamo, ja mislim, 110 registrovanih političkih stranaka, od kojih, malte ne, 100 gotovo da ne postoji. Dobro, ima manjinskih stranaka koje se na tom nivou bave politikom. I onda se te strane možda ima opravdanja da se oni brišu iz registra. To su te pasivne stranke koje uglavnom služe za trgovinu. Ljudi koji su na vreme pre donošenja prethodnog zakona, kada je i proces osnivanja stranke postao teži i kada je postao skuplji, su osnovali organizacije i sada ih prodaju. Sa te strane je to opravdano, ali sa druge strane možete da dođete u neke situacije, evo, recimo stranke koje su okupljene oko Saveza za Srbiju. Pokret slobodnih građana nije deo Saveza, ali postoje tu stranke koje su ili nove stranke poput Narodne stranke ili tradicionalne stranke poput Demokratske. Oni kada budu izlazili na izbore, ako to bude pod firmom Saveza Srbije ili jedan od 5 miliona, oni će morati da izađu kao grupa građana. Neće moći da prave koaliciju svi sa svima, jer to ima udruženje, ima stranaka i iz tehničkih razloga neće moći. I oni koji izađu na dva izborna ciklusa, na taj način njima će duga se sve stranke koje su članovi tog saveza. Dakle, da, možda se i tu krije neka perfidna namera režima, to je upravo da negde obeshrabri to ukrupnjavanje političke scene. Da. Koje su trenutne aktivnosti Pokreta slobodnih građana? Pa trenutne aktivnosti se odvijaju na dva koloseka. Dakle, prvi kolosek je naša saradnja sa ostatkom opozicije na provođenju sporazuma sa narodom, organizovanju protesta. Sada je na redu, u subotu će biti protesti, da, 6 meseci od održavanja prvog protesta u Beogradu. A prethodne subote, odnosno prethodnog petka, je bilo 6 meseci od održavanja prvog protesta koji je započeo u Kruševcu, izvinjam se, nakon prebijanja Borka Stefanovića. Dakle, sada u subotu je 6 meseci, bit će u više desetina gradova i opština u kojima su se protesti održavali i ranije. Dakle, tu pokušavamo da idejno i infrastrukturno pomognemo na svaki mogući način. To je ono što se tiče tog nekog spoljnog delovanja, a što se tiče unutrašnje organizacije, dakle, bavimo se infrastrukturom, mislim da ćemo uskoro ozvaničiti formiranje nekoliko novih povereništava. U ovom periodu smo se uglavnom bavili zapadnom Srbijom, u petak otvaramo kancelariju u Leskovcu i tako postoji taj trend rasta i to je nešto što je dosta ohrabrujuće. Kada pričamo o protestima, vaše mišljenje je prosto dokle ste došli zapravo sa tim protestima? Da li ste uspeli nešto? Pa sad, i da i ne. Ako protesti traju 6 meseci, što je mnogo više nego što je svako pretpostavljao, onda to ne možete tretirati na bilo koji način sem kao uspeh. Dakle, uspeh je u tome što su se građani koji su najjača opoziciona snaga u Srbiji su građani. Samo što se još uvek nisu jasno opredelili za koga i zbog toga nijedna od organizacija trenutno ne može sebe da smatra liderom. Dakle, taj neki kapacitet opozicioni postoji. Samo još ljudi nisu prepoznali ko je taj kome bi poklonili poverenje. Dakle, oni su se ohrabrili, izlaze na ulice i to je veliki pomak u odnosu na neki prethodni period. I na psihološkom planu je bitno. Dakle, mi imamo predsednika države, ja sam prilično siguran, to mogu da potpišem, njega bi nerviralo da jedan čovjek izlazi u protest. Jedan koji ga ne voli, njega nervira.
bez obzira na onih 2 miliona koji za njega glasaju na ovaj ili onaj način i na sve one autobuse koje on može da dovede i što može da napravi masovniji miting od nas, a njega jedan čovjek nervira. A kamoli kada u 100 gradova i opštine 6 meseci šeta, pa to su, kad pogledate, to je više stotina hiljada ljudi različitih je bilo na tim protestima. I to jeste veliki uspeh. Sa druge strane, da li postoji neuspeh? Pa postoji zato što nije ostvaren vidljiv napredak u pogledu medijskih uslova, u pogledu izbornih uslova, što protest nije dobio adekvatan socijalni karakter, što su zahtevi protesta, dakle, uglavnom su se vrtili oko istih tačaka, to je ono što nas kao političar intimno zanima i što su određeni političari neodgovornim izjavama i neodgovornim najavama ljudima podgrevali nadu da će se ono što treba da se desi, desiti mnogo pre vremena. Dakle, to su one izjave, ako se ne desi, ne znam, do tog marta, mi ćemo blokirati grad ili Vučić će pasti do određenog datuma i onda ljudi koji izlaze na protest imaju emociju i dođu, ljudi su iz unutrašnjosti dolazili 13. aprila u Beograd sa mišlju da će tog dana završiti njihova agonija i bili su spremni da tu ostane koliko god treba i da se uradi što god treba i tog dana smo se jednostavno razišli i otišli kući. Dakle, negde im emocije zloupotrebljene jedno, drugi, treći put i sada su već mnogo, mnogo prezni i to je jedna od najvećih opasnosti za budućnost protesta. Možemo doći u situaciju da će se zaista otvoriti trenutak da će biti jako bitno da se reaguje u jednom momentu, ali da će ljudi biti razočarani i da će masovnost izostati. Aha, zbog čega bi bili razočarani? Pa zato što su već više puta razočarani i prosto ako se ponovo vrate u neko stanje apatije, jako teško ćete ih opet motivisati. Kako ti protesti teku po Srbiji, po gradovima u Srbiji? Pa ja sam bio u prethodnom periodu organizovana slobodna zona u Knjaževcu i to je bilo onako dosta neka teška atmosfera. Pritom Knjaževac je jako malo mesto i jako mali broj ljudi tu izlazi i to se desilo nakon što je opozicioni odbornik Demokratske stranke prebijen od strane predsednika opštine, dakle ne neku drugu, nego lično predsednik opštine ga je pretuko i tu je bio neki relativno mali broj ljudi, ali opet kada šetate kroz ulici vidite da ljudi izlaze sa prozora, da se negde priključuju u koloni, imaju želju, ali i dalje postoji taj strah. Sada sam u subotu sam bio u Kragujevcu, gde je ranije bila sjajna atmosfera na protestima i onda u jednom momentu su protesti prestali i sada oni polako počinju da se vraćaju taj broj ljudi. Ljudi raste, zavisi i ko gde šta organizuje, ali tim ljudima u unutrašnjosti zaista treba čestitati. Njima je, verujte, mnogo teže nego nama. Dakle, vi da izađete u Beogradu na protest, vi ste jedan od 2 miliona stanovnika i retko ko će vas snimati, maltretirati. Vi kada izađete u Gornjem Milanovcu, vas snimaju kamerom sa zgrade suda i sa zgrade policije. I znaju svakog u glavu ko je to bilo. A zašto se ljudi toliko boje? Kako tu strah prosto prevazići? Šta učiniti po tom pitanju? Pa, veoma jednostavno, zašto se ljudi plaše? Pa plaše se zato što vi u svakom mestu imate neku lokalnu kabadahiju, neki Jutka, Simonović, Laban i tako dalje. Oni se različito zovu i imaju iste karakteristike. I oni vladaju pomoću dva principa. Dakle, jedan je princip otkupljivanja, a drugo je princip zaplašivanja. I oni jedno i drugo obećanje ispunjavaju. I uvek će naći nekoga, dakle, neke ogledne primere, nekoga ko ne zaslužuje određeni položaj, ali koji će taj položaj dobiti samo zato što je bio dovoljno poslušan, ali će naći i suprotno. Naći će ogledni primer nekoga kome će doslovno upropastiti život zato što je rešio da im se suprotstavi, baš zato da bi svi ostali gledali u to i da bi im bilo jasno da ovo nije baš igra. E sad, kako se to prevazilazi? Pa prevazilazi sa masovnošću. Kada taj jedan postane njih 50, njima to neće moći da uradi. Dakle, kada jednog čoveka u opštini krenu da ucenjuju, a ovih ostalih 50 kažu, ne, sad ćemo mi da se primirimo zato što vidimo da možemo prođemo kao on, nego i mi ćemo kao on da im kažemo ne, onda oni više nemaju izlaza. I tako se prevazilazi. A po vašem mišljenju, Pavle, da li možete da objasnite koji je, recimo, sada trenutno najveći problem u Srbiji? Pa mislim da je veoma velika konkurencija u tom određivanju
prioriteta i određivanje najvećeg problema, ali ajde da gledamo malo abstraktnije. Zaista mislim da je to jedna nevarovatna duhovna beda. Duhovna beda? Duhovna beda, apsolutna duhovna beda. Mi živimo u sistemu koji već 7 godina radikalno zaglupljuje naciju. Na svim poljima. Dakle, mi imamo problem, nama su svi trendovi negativni. Mi imamo trend negativne selekcije. Dakle, sve ono što je, to je generalna odlika tog lidera. Dakle, lider koji se okružuje mnogo glupljima od sebe da bi on bio neverovatno uspešan naspram njih. Jer zna da ako se okruži nekim pametnim ljudima, neko će ga možda u jednom momentu prerasti i smeniti. I onda se taj princip se, pošto prosto se spušta, kao oni kapilarni glasovi kako funkcionišu, dakle, samo se preliva na sve nivoe. Dakle, onda one ispod njega i ispod sebe postavljaju još gluplje ljude. Pa, mislim, pogledajte čime se hrane ljudi. Mislim, mentalno, pogledajte te nacionalne frekvencije, dakle, to su reality programi, to je reality politika, to je reality dnevnik. Oni uopšte ne računaju da sa druge strane se obraćaju ljudima sa inteligencijom. Dakle, igra se na razbuktavanje najnižih strasti kod ljudi. Vi pogledajte, mi svaki dan ratujemo sa nekim. To se, hvala Bogu, nikada ne desi. Bilo bi nevjerovatno kad bi se to desilo. Ali svaki dan ratujemo sa nekim. Svaki dan držite ljude u stanju nekog straha, mislim. Pa onda pokušavate da im objasnite kako smo... Pogledajte Informer, alo, kako NATO drhti od Srbije. Dakle, taj neki nedostatak individualnog ponosa koji u ljudima ubijate svakodnevno. Na poslu, u školi, u porodici. Dakle, to potpuno propadanje, nedostatak individualnog ponosa. Vi pokušavate da im nadomestite stvaranjem nekog nacionalnog ponosa. Kao, jeste da živite bedno, jeste da živite ekonomski loše, jeste da vam deca rastu u katastrofalnom i pogubnom okruženju, ali vidite kakva smo mi sila. I to je nešto što se jako teško prevazilazi i mislim da je potpuno pogrešno kada neko kaže da će se samo napretkom ekonomije to drastično promeniti. Nisam siguran, znate, kada je neko u stanju neverovatne duhovne bede, njemu svako materijalno obogaćenje može samo da pogorša situaciju. Evo vam, to vam je reality. I ti ljudi dolaze... i duhovno i materijalno siromašni. I izlaze sa novcem odatle, više nisu materijalno siromašni. Postoji samo još gori, postoji još autodestruktivni, postoji još gori model. To je plasirao još gori model ponašanja prema ostalim. A možda im je to jedini način da zarade novac? Pa možda, ali kada zarade novac, oni ništa sebi nisu pomogli. Znate, postoje ljudi kojima možete dati 1 milijardu evra, nikada im ništa neće pomoći. Tako mislim i generalno naša država, pa koji vi novac možete dati Vulinu da se bilo šta promeni na bolje? To je samo uzalo odbačene investicije. Zapravo znači uticati na medije, pre svega, početi odatle, od toga? Pa sad uticati na medije, ne, prestati da se utiče na medije. Odnosno, mediji da na drugačiji način utiču na ljude. Mediji moraju da budu slobodni. Ja sam prilično siguran da većini ljudi koji rade u medijima da im ne predstavljaju zadovoljstvo što moraju da zaglupljaju ljudi. Ja stvarno verujem da je njih sramota. Da im ne predstavljaju. Ne predstavljaju im zadovoljstvo. Da je njih sramota što to rade, što to moraju da rade. A to rade baš zato što trpe pritiske od ozgo da moraju. Dakle, to je deo šireg projekta zaglupljivanja nacije i oni da bi preživali, oni to moraju da rade. Zato ne uticanje na medije, nego prestanak uticanja na medije. Dobro, onda u stvari neke kulturne emisije i tako nešto što bi mogli da utiče zapravo na ljude da se taj nivo podigne i ta svest. Apsolutno. Pa ja mislim da jeste vi na nacionalnim televizijama sem kulturnog dnevnika koji ide u onim terminima filmova za odrasle u 12 sati uveče, mi gotovo da nemamo kulturno-obrazovni program. A to se pravda da ljude to ne interesuje. Pa dajte im, možda će ih interesovati. Da, tokom prošle nedelje, događaj nedelje zapravo je bio događaj na Kosovu, Kosovskoj Mitrovici. Kako to komentarišete? Pa taj događaj u Kosovskoj Mitrovici je se desio dan nakon istorijskog Vučićevog obraćanja u Skupštini, dakle kada je on za korak postao bliže Fidelu Castro u dužini držanja govora u kojima se ne kaže ništa, ali do duše on je najavio
da se nešto tako može desiti. I prvi put da se to desilo dan nakon toga. Pa ne znam, čini mi se da je to još jedna vrsta predstave. Dakle, tamo je bilo u toku udružena akcija borbe protiv korupcije, uhapšeni su i Albanci, i Bošnjaci, i Srbi, i južnom, i u severnom delu Mitrovice, i južno od Ibra. I sada mi imamo državni vrh koji staje svojim autoritetom iza ljudi koji su optuženi za korupciju. Mislim, to je jako loša poruka. Imamo ljude koji kažu kako su Albanci to uradili bez ičijeg znanja, a onda vam dođe međunarodna zajednica i kaže ne, vi ste znali da će to desiti. Mi smo vam to najavili. Ali to je prosto još jedan taj korak u toj strategiji, dakle podizanja tenzija do besvesti. Ja sam se ranije šalio sa nekim svojim predviđanjima i prosto ljudi su se smijali, ja sam se smijao sam sebe. A koja su bila to predviđanja? Pa mislim, sad više ne mogu tačno da se setim, ali do koje mere mogu da idu sa tim glupostima. I svaki put su me ljudi nadigrali i višestruko uradili su mnogo više nego što sam ja očekivao. I ja ne bih mogao da se zakonim da to neće desiti. Čak mogu da zamislim situaciju da će Aleksandar Vučić jednog dana, i to vrlo skoro, da nam se pojavi na televiziji u vojnoj uniformi u svojstvu, kako on to kreativno tumači, vrhovnog komandanta oružanih snaga i da dovede situaciju do granice rata i mira i da sada mi čekamo kad će doći po nas da nas mobilišu ili da nas ne mobilišu. Dakle, te predstave idu do te mere. Dakle, čovjek je toliko napredovao u toj glumi da je to neverovatno. Mislim, ja mu čestitam. Zaista svakom mu čestitam. Ako uzmemo i prelistamo malo današnje novine, evo, na naslovnoj strani danas imamo, da, kiše bujice ulice pod vodom, to je ono što se juče desilo po Srbiji, evakuacija iz Lučana, vanredno u Kraljevu, Novom Pazaru, Arilju i Ivanjici. Da li je moglo nešto da se učini po tom pitanju da ne dođe do ovoga do čega je došlo zbog obilnih padavina? Ne znam, to je prilično osetljiva tema zato što, dakle, to su neke elementarne prirodne nepogode na koje vi ne možete u potpunosti da utičete. Ljudi strade imovine i sada je za korišćenje u neke dnevno političke svrhe. Nije to baš tako jednostavno, ali logično se otvara pitanje. 2014. smo bili suočeni sa još gorim poplavama i tada su ljudi slali SMS-ove, aktivirali su se u nenormalnom broju, ogromna energija je uložena, uložena su financijska sredstva, dobili smo neke donacije i sa strane, iz međunarodne zajednice. I šta se desilo s tim parama? Gde su one nestale? U šta je to uloženo? Mislim, šta je urađeno da se to više ne desi. Dakle, da li se računalo da su to bile najveće poplave u poslednjih 50 godina i da je to prosto nekom logikom, narednih 50 godina se to više neće dešavati, odnosno svedeno na logiku vlasti za vreme našeg mandata se više neće dešavati i to neće biti naš problem. Ne znam, evo, ja sam gledao juče i danas slike iz Kraljeva, to je neverovatno. I onda vidim, to je sad između tužnog i smešnog, gradonačelnika Kraljeva Predraga Terzića, čovjek se slika u mornarskoj kapi. Pravi selfie u mornarskoj kapi, pola grada mu je potopljeno. Ja znam stvarno da su ljudi, političari, uglavnom izgubili bilo kakav obzir. Dakle, spremni su da urade bilo šta, ne bili dobili malo pažnje, malo političkih poena, a čovjek je pristao bude budala. Mislim, ja ne znam stvarno da li si ti čovječe normalan. Pritom, znate vi kako, ne znam da li ste videli tu sliku, kako to izgleda. On je predsednik, on je gradonačelnik tog grada, on treba da uliva neku vrstu poverenja. Ta žalosna estetika kojom odiše cela ta slika, to samo raspiruje nemir kod ljudi kojima je i život, i imovina, i stoka, i saobraćaj, i automobili, sve im je živo ugroženo. Čovjek slika u mornarskoj kapi, mislim. To je prosto nevjerovatno. Ali opet, vraćamo se na ono duhovna beda i opšte. Taj čovjek je, on je naravno član Srpske napredne stranke, gde bi drugo bio, ali taj čovjek je doktor političkih nauka, doktorirao je na fakultetu političkih nauka na univerzitetu u Beogradu, to je čovjek koji misli da avioni sleću na aerodrom. I to ponovi 6 puta. Bio čovjek u kabinetu bivšeg predsednika Tadića, dakle, negde koreni te naše duhovne bede sežu dalje od dolaska ovih neoradikala
na vlast. Ne znam šta sa nama, šta je u nama problem. Mislim, nije mi više jasno. Ono što smo im pričali da su javni servisi da ne zanemaruju opoziciju, predstavljeni zahtevi i preporuke stručnjaka o medijskim izbornim uslovima. Da, to je juče. To je komisija, odnosno radni timovi koji su formirani kroz organizaciju protesta. Dakle, to su sve nestranačke ličnosti. Ja sam čitao njihove nalaze koji su dosta zanimljivi, nažalost tačni, zato što ne odišu nekom pozitivnom energijom. E sad, mislim da je vlast u poziciji da mora da nađe obrazloženje zašto neće poslušati stručne ljude. A ja sam siguran da oni pokušavaju da nađu izlaz iz te situacije. Dakle, mislim da je sad u opoziciji u jednoj dobroj poziciji koja mora jako pametno da se iskoriste. Dakle, imamo te nezavisne eksperte koji kažu to je problem. Dakle, imamo ljude na ulici koji se takođe za to zalažu. Dakle, imamo to neku vrstu unutrašnjeg pritiska i imamo veoma jasan i veoma oštar odgovor kroz izveštaj Evropske komisije od strane međunarodne zajednice koji kaže ljudi, to što radite, to ne valja. Dakle, to nema veze sa demokratijom, to nema veze sa slobodom medija, to nema veze sa političkom debatom. Vi pokušavate da izigravate demokratiju tako što sami sedite u studiju, u parlamentu i tako dalje. Dakle, postoji ta neka vrsta pritiska i ja mislim da će ne odmah, dakle moramo biti dosta uporni, dosta strpljivi, ali da će kroz par meseci to da urodi plodom i da ćemo neki pomak i videti. Da, zahtevaju se ostavke ministra i državnog sekretara Ministarstva kulture i informisanja, ono što ste zapravo i vi jednom momentu rekli. Pa da, ali sad koliko sam ja informisan, prateći štampu i sve to, taj zahtev je možda i najlakši zato što postoji mogućnost pravljenja rekonstrukcije vlade, a taj ministar je onako već viđen da bude van vlasti, tako da ne bih se ograničavao na to, mislim da je to mnogo manje bitno. Ok, vi smenite jednog ministra, dođe im još gori, postavim vam Nebojšu Krstića ili Oliveru Zekić, mislim, šta ste postigli, niste ništa. Dakle, pre te neke suštinske stvari, da se zaista dobije taj prostor na nekom pristojnom terminu, da se te rasprave upristoje, da se parlament vrati u neke okvire najšire normalnosti. To je suština zahteva. Da li će neko biti smenjen ili ne? Pa poenta je da izađemo na izbore pa da ih smenimo sve. Da, evo, stručni tim protesta 1 od 5 miliona predložio je zapravo 6 ključnih zahteva za izlazak iz ove situacije. Jedan je i traži se da predsjednik države na izborima nikoga ne podržava. Da, to se odnosi pre svega na lokalne izbore. Dakle, mi smo imali prošle ili pretprošle godine, pa i prethodne, i sada ćemo imati lokalne izbore gde je Vučić nosilac lista u Mionici, pa u Negotinu, pa u Pećincima, mislim. To je neka vrsta zloupotrebe, ali koju ne pribegava samo on. Dakle, većina ljudi u imena liste ubacuje svog lidera na nivou stranke, dakle, čak i kada se takmiči u mesnoj zajednici. Mislim da je to korak ka promeni izbornog sistema, dakle, pošto poznajem ljude koji se time bave, otprilike znam negde njihove stavove, dakle, da se umjesto jedne, da se Srbija podeli na više izbornih jedinice, da vi u svakoj izbornoj jedinici birate svog predstavnika u parlamentu i da znate ko je on. Dakle, ne glasate za onog lidera, nego znate, moj predstavnik u Beogradu, iz Zemuna, iz Novog Beograda je taj. U tom smislu to rešenje je dobro, nisam siguran da je ono, da je ključno, da će sad doneti neku... Da li je moguće? Pa, teško odgovoriti na to pitanje, zato što to zavisi od toga šta će Vučiću pasti na pamet. Dakle, mora bi da se promeni negde zakon, da se eksplicitno navede da predsednik države ne može biti član neke političke organizacije, da ne može biti ne. Evo, to sam vas pitala, zato što u narednom tekstu ovde u listu danas piše stručni tim protesta podeljen povodom reakcije vlasti. Zapravo, članovi stručnog tima protesta 1 od 5 miliona podeljenih su stavova o tome hoće li vlast ispuniti bar deo zahteva i preporuka u oblasti medija i izbornog procesa. Zato sam vas to i pitala. Da, ja nisam stigao jutros da pročitam, ali
potpuno logično. Ne postoji podeljenost u smislu kvaliteta zahteva. Postoji podeljenost u smislu toga u kojoj meri verujete da će se nešto desiti ili neće desiti. Naprimer, to da se Vučićevo ime neće koristiti u kampanji, ja nisam siguran da će se... da će do toga doći. Dakle, ne postoji eksplicitna odredba koja njemu to zabranjuje. I ona bi morala da bude uneta. Dakle, on jeste predsednik svih građana i izražava državno jedinstvo, na osnovu čega logičnim tumačenjem dolazite do toga da on ne može biti nosilac liste jedne partije. Partija znači parcijalno, dakle, ne svi, nego samo pojedini. Ali mislim da se to neće... Mislim da se neće osvajati. Ponovo varnice između Skoplja i Beograda, da li ste možda u toku što se toga tiče? Pa da napad Vulina na Pendarovskog? Pa ne znam šta je najnoviji, najnoviji povod, ali očigledno da sa Makedonijom je došlo do pogoršanja odnosa nakon što je Vučićev brat blizanac Nikola Grojevski poražen na izborima i pobegao. Dakle, sećate se onih priča o makedonskom scenariju. Makedonski scenariju izgleda tako što vlast nije dala opoziciji koja je pobedila na izborima da formira vladu. Dakle, zato su bile krvave glave. Vučić kada priča o makedonskom scenariju, nekako više priča o sebi u perspektivi nego o bilo kome drugom. Dakle, takođe, Srbija na neki način iz nekog razloga pokušavala da se meša i dokumentariše unutrašnje makedonska pitanja, to je da li će doći do promene imena ili neće, da li će Makedonija pristupiti NATO alijansi ili neće. Dakle, verovatno zato što sa svim onim što je Makedonija učinila, što čini Crna Gora, što čine još neke države oko nas, Srbija gubi svoje saveznike u izolacionizmu. Dakle, sve te države polako postaju delovi sveta, uključuju se neke glavne svetske tokove, Srbija i dalje nekako se sebično čuva tu ulogu nekog poštenog gubitnika, pokušava se drži sa strane i svi nekako odlaze od nas, idu negde napreduju, a mi ostajemo sami. Čini mi se da zato pokušavaju da mi zato krivo. Da. Kako pokret slobodnih građana gleda na to što su u toku u Beogradu veliki radovi, rekonstrukcije, gondola? Da, apsolutno. Pa, znate kako, mi smo organizovali neke debate i tribine, pre svega vezano za gondolu. Ja sam odbornik u Skupštini grada Beograda, pa sam upoznat sa nekim delovima tih njihovih projekata. I sad, sve to zavisi od slučaja do slučaja. Naprimer, za izgradnje gondole nešto je potpuno neverovatno. Dakle, vi na taj način uništavate ekosistem Ikale Megdana i sa druge strane obale, dakle, Novog Beograda posečena je, mislim, 150 stabala, to više nikada neće izrasti, to će biti kamen i ploča i ta priča je gotova. Zatim vi dovodite u opasnost položaj Ikale Megdana na tentativnoj listi UNESCO. Dakle, Ikale Megdan je samo deo jednog šireg zaštićenog kulturnog dobra iz granice Rimskog carstva, gde ima još 60 lokaliteta i gde je jasno propisano da vi bez njihove saglasnosti ne možete da pravite projekat. Oni saglasnost nisu dobili. Vi kad pogledate taj generalni plan urbanizacije, kada pogledate taj plan za izgradnju gondole, kažu, nisu izvršena arheološka istraživanja, ali će biti izvršena i ako se nešto pronađe, onda će se radovi obustaviti. Dakle, vi ugrozite članstvo Ikale Megdana u UNESCO, posečete stabla, sve živo uradite i onda dođete da iskopate, pa ako nešto nađete, onda ćete reći, e, ovo više ne važi. Pritom, kao pogled s tog nekog ekonomskog aspekta, mislim, to su cifre zaista za smenje. Dakle, to su projekcije da će 70% ljudi koji se nađu u Beogradu u toku jedne godine, dakle, stanovnika Beograda, domaćih i stranih turista, 70% njih će se jednom provozati gondolom za 500 dinara, dakle, to je vazdušne dužine 1 kilometar, za 500 dinara će se tu provozati i ta investicija će postati isplativa u roku od 6 godina. I kao primer dobre prakse se pozivaju na gondolu u Londonu i onda vi pogledate statističke brojke tamo gde tu gondolu godišnje koristi 3% potencijalnih korisnika. Dakle, kod nas će 23 puta više ljudi koristi gondolu nego u Londonu da bi ona postala isplativa. I sad, možda je neko spreman da poveruje u to.
Ja nisam, mislim, malo mi vređa inteligenciju. Možda bi mi život bio lakši kad bih mogao da veram u takve stvari, ali prosto mi se ne da. Ovo što se radi na Trgu Republike, i pešačka zona koja je planirana tu, to a priori ne mora da bude loše. Dakle, ne bi Beograd bio prvi grad koji bi centar pretvorio u pešačku zonu, Trg Republike treba da bude trg, dakle treba da bude širok, da ljudi mogu da prolaze. Sada je to bilo onako dosta skučeno. Ali opet je to rađeno mimo planova. Dakle, nije upisano ni u jedan jedini plan. Vi ne znate kuda ćete sada onaj saobraćaj, gde ćete trole. Dakle, videli ste gde oni parkiraju trole dole u Dobračinoj, bez bilo kakvih, bez uslova za to. Mislim, ja nisam saobraćajni inženjer, ne razumem se u toj meri, ali onda vidite kakav haos napravite u gradu. Dakle, kao hoćete da izmestite autobusku stanicu iz centra i iz Vasne, vi je prebacite kod Palate Albanije, gde je još uže, gde je još gušći saobraćaj, i ono, sad gledam tamo kako se oni autobusi okreću, kako ljudi prelaze, ono, samo pitanje dana kad će biti mrtvih. I onda na sve to traje 420 dana, dakle, upropastili ste i saobraćaj, upropastili ste ljude koji rade tamo okolo, koji ima lokale, oni to moraju da plate, oni su više na granici isplativosti. I ono što meni negde smeta, ali vidim da se to manje pominje, ta estetika je stvarno tužna. One ogromne, sive, mermerne ploče, malo podsjećaju na nadgrobne, koje se isprljaju ili izlome u roku od 15 dana, kao što je bilo na Slavi, kada su pravili onu podzemnu garažu ili tamo preko puta onih fontana, gde možete da gledate u toku romantičnih noći, da slušate fontanu koja vrti tri pesme, ili Cvetni trg, koji niti je cvetni, niti je trg, mislim, sad je onako izgleda prilično prljavo sa onim belim mermerom koji nije pran, Boga pite koliko, i Borislavom Pekićem koji onako sedi tužan i zamišlja. Nekako, Beograd sve više liči na, kao da izašao iz nekog kineskog second hand shopa. Onako, sve megalomanski, a jeftino, a preskupo plaćeno, onako, deluje bez veze, kao da smo zaostali 30 godina za sve. Da li ste čuli da navali seku šumu i propise za ski centar? Beogradska vlast planira izgradnju još jedne žičare na zaštićenom području. Da, čuo sam, uopšte mi nije jasno zbog čega se pravi žičara na Avali. Mislim, Avala je planina, mislim, zbog 11 metara. Dakle, da je 11 metara niža, ne bi bila planina, bila bi brdo. Dakle, ne znam, nije mi jasno, bih morao da vidim celokupnu tu dokumentaciju, da mi neko objasni zašto je interes Beograda da se na Avali pravi žičara. Dakle, da li neko stvarno misli da, ne žičara, bože, ski staza. Ski, da. Ski staza, mislim. Da li neko misli da će, pa šta će se desiti, Beograđani će ići na, neće ići sad na Kopaonik ili Zlatibor ili u Sloveniju, će ići na Avalu da skijaju, ili će, što je možda još su ludije, dolaziti ljudi iz inostranstva i iz okolnih zemalja da skijaju na Avali. Mislim, prosto problem je u tome što nekome padne na pamet da bi nešto bilo lepo kada bi Beograd imao, kao bilo bi još super kada bi Beograd imao more. Mislim, ne znam, možda odvoje, naprave neko jezero i proglase ga morem. Tako je isto neko je shvatio da bi bilo baš lepo da mi imamo ski stazu, i kao pa imamo Avalu koja je zvanična planina, jezda je koliko 511 metara nadmorske visine, što je skoro pa brdo, pa ajde kao da napravimo tu. Pa kao jeste zaštićena zona, ali kao kakve veze ima, donosit će profit. Slavković na svim tim projektima grada Beograda velikim slovima piše korupcija. Pa gotovo na svim projektima grada Beograda ne piše korupcija, ali i svih projekata tu reč čitate. Dakle, šta god uzmete da čitate, to vam priznaje. Uzmete da čitate finansijske planove gradskih preduzeća, uzmete da čitate koliko novca im se otpisuje od dugova, koliko se oni finansiraju, koliko im se subvencija daje. Dakle, što neko gore radi, to ima više novca. Dakle, to su ti negativni trendovi. Evo ovde još, evo, da prelistamo, odnosno imamo još par minuta. Da li je došlo vreme da Trump dođe u Srbiju? Postavljaju novinari lista Blic pitanje. Pa sad nevezano sa tim što je to Donald Trump i šta god ja mislio o njemu, ali on je čovjek predsednik Amerike.
i mislim da predsednik možda najveće svetske sile i da bi bilo jako dobro za Srbiju da se to u jednom momentu desi, jer Srbija je pored Crne Gore i mislim Moldavije. Jedina zemlja u kojoj predsednik Amerike nije došao poslednjih 30 godina. To ipak nešto znači, dakle, to ipak vas negde pozicionira na mesto slepog creva Evrope. I mislim da bi bilo dobro da, bolje da nam dođe Trump kao predsednik Amerike, nego da doživimo neku trampovizaciju političke scene Srbije. U kom smislu? Pa čini mi se da mnogi onako zaljubljeno gledaju Trumpa i tu neku njegovu ekscentričnost i misle da je to suština politike. Evo, mislim da je to čovjek prilično sumnjivih kapaciteta i ponašanja. Ne bi ga voleo takvog u Srbiji. U subotu, ajde još da ponovimo i kažemo gledaocima naše televizije i uz jutarnju kafu i dalje protest, ali je sada malo drugačiji s obzirom da je obeležavanje 6 meseci od prvog protesta, ali u Beogradu. Prosto kako će se pokret slobodnih građana predstaviti u tom smislu, da li ćete imati i koje ćete governike imati na tom protestu? Sinoć je bio prvi sastanak i tokom nedelje će biti još sastanaka svih potpisnika sporazuma gde će biti tačno... Do subote, znači. Do subote, da. Gde će biti utvrđeno tačno ko će govoriti, da li će govoriti političari, da li će govoriti politički lideri ili neće i kako će biti tačno koncept. Ima nekih naznaka, ali mislim da ne bi bilo u redu da ih ja sada iznosim pre nego što se... sa svima dogovorimo. Ono što je sigurno, to je subota u 18 časova, Beograd. Proslavljamo 6 meseci, da ne znam da tu ima šta da se slavi, ali mislim da je red da se okupimo tog dana, da čestitamo sebi na upornosti. Dobro, je li će tog dana, zapravo ove subote, možda biti još neka drugačija poruka ovog protesta? Pa mislim da će se glavne poruke, one koje se direktno plasiraju Sabine, biti upravo vezane za ove nalaze stručnog tima. Dakle, prosto mi moramo negde da se fokusiramo. Dakle, ako se već rasipa energija, gubi se negde snaga, i što je normalno protekom vremena. Dakle, nisu ljudi bezgranične energije. Dakle, to hoće biti glavna poruka, ali mislim da onaj druga neka poruka koja će ići ka javnosti, ka aktualnom režimu, ka međunarodnoj zajednici, to je da ne odustajemo. Hvala Pavle, evo što smo pili ovu jutarnju kafu od 11 pa do 11.52. Evo došli smo do kraja ovog izdanja. Pavle Grbović ispred Pokreta slobodnih građana bio gost u ovom drugom satu. Zapamtila sam doktorku Radmilu Šehić koja je bila prva gošća ovog današnjeg izdanja da treba i moramo da se radujemo što je svanulo, što možemo da pijemo jutarnju kafu, što treba da sebi ili nekome drugom učinimo možda tokom ovog dana nešto lepo i dobro. Sigurno sam da smo mi ovu jutarnju kafu učinili, dragi gledalci, za vas da bude lepo i dobro. Ja sam Drijan Pešić i želim vam prijatan dan. Doviđenja.